Zahvaljujući projektu Knjiga, igra, mudrost i znanje, Udruženja građana Romkinje sa sela, istureno odeljenje škole Sveti Sava u selu Izvor dobilo je danas svoju malu biblioteku. Projekat je podržala i lokalna samouprava. Danas smo povodom otvaranja biblioteke u selu Izvor. Projekat Knjiga, igra, mudrost i znanje koje realizujemo u okviru lokalnog akcionalnog plana za decu iz grada Pirota budžet smo dobili u vrednosti od 80.000 dinara. Svrha projekta je obogaćivanje fonda knjiga deci na selu, to je školi Sveti Savi u selu Izvor, i radit ćemo radionice kojima će deca sticati veštinu i znanje. Ovo je druga godina za redom da se projekat realizuje. Prošle godine biblioteku je dobila škola u selu Krupac. Naša škola je prošle godine imala tu čast da sarađuje sa ovom organizacijom i zbog toga smo rešili da obogatimo i fond u ovoj školskoj sredini, zato što je predivna i sami vidite. Rađena je, čak mi se dopada učionica, sređenije čak i u nekim bolje u gradu. Rad će biti kroz 4 radionice, svaka za sebe, bez svoje naziv, s time što ćemo 2 radionice odraditi ja i Sanja, a 2 će odraditi koleginice Milica koja radi kod nas predelikovno i naš pripravnik, pedagog, uči praksu u stvari kako se radi sa decom, više mi nižem razvoju. Vesna Čolak je danas za decu izvela igrokaz pod nazivom Gricko i Micko o 2 miša i njihovom iskustvu sa knjigama. Decu smo upitali da li vole da čitaju. Ja se zovem Veselinović Dunja, 3. sam razred, volim da čitam. Najomiljenija knjiga mi je bila Ježeva kućica. Ovdje će sada mnogo novih knjiga, verujem da ste radosni što ste dobili biblioteku ovdje. Da. Volim da čitam, zovem se Ivana. Tvoja omiljena knjiga? Bela griva. Dobro, sad ovde je mnogo novih knjiga, hoćeš to koristiti, samo lektira i ima interesantnih naslova. Hoću. Preporučuješ deci da čitaju? Da. Ja sam zovem Tara i prvi razred. Ti stidljiva, zašto se treseš? Ba, ne znam. Dobro, jel voliš da čitaš? Volim. Koja je tvoja najdraža knjiga do sada? Pa, gde nema sveta ni planete. Gde ne može stići dete, ja sam nekad čitao Alisu u zemlji čuda i još to pamtim. To sam učila u čitanku, ta pesma se napisala u čitanku ima. Lepo, a imate novu biblioteku, hoćeš li da čitaš? Da. U školi u Izvoru trenutno je 25 dece, 3 u pripremnom programu za školu, a 22 učenika pohađaju nastavu od 1. do 4. razreda.